I zašli smo iz Toplog Dola. Završio sam razgovor sa Miljanom i krenuo sam putem koji vodi za Kaluđerski vodopad. Kažu, veoma interesantan. I dalje za Babin Zub. Sad još jedan detalj. Eno ga gore. Jedan od najviših vrhova zemlje Srbije. Tu nam je komšija Piroćancima, a mi još sa naše strane nismo mu pružili ruku. Biće valjda. Oj, Miđore, Miđore. Evo, ko voli sneg u maju, kažu, nema snega u maju na Miđoru. Ko to kaže, ko to laže. Šta je ono gore? Ono je Miđor i ono je sneg. A sad ću vam pokazati još jedan detalj koji je ovde bitan. Prelazim ovo mosto i setio sam se. Kad su fudbaleri Radničkog putovali na utakmice, i onda Živora Stanković kao profesor postavlja pitanje fudbalerima. Da prođe vreme. I dobro. Pitao Miju Prpca. Mija, ko je reka protiče ispod Golemi most? A žele ti mene, sve najteška pitanja pitaš. E, apropo toga, ovo je most koji je bio čuven. Ispod ovog mosta, verovali ili ne, protiče, evo, Rekitska reka. Reka koja izvire pod Miđora, hladna, bistra. Napio sam se već vode. Po čemu je poznata i čuvena Rekitska reka? Beogradski investitor Dragan Josić je dobio sve moguće papire, nekoliko godina sakupljao sve ono što treba od države i došao na Rekitsku reku da pravi mini hidrocentralu. Rekitska reka, tamo kod mosta na Toplom Dolu, u Toplom Dolu, i reka koja je, pitaću kako se zove, Jalovska, ili tako nekako, se spajaju i čine Toplodolsku reku. Dakle, Toplodolci su branili ovu reku, Rekitsku reku, i uspeli da odbrane. I rekao bih da u suštini niko nije zadovoljan. Toplodolci su godinu, dve izlazili, branili, borili se, čak je došlo i do fizičkog obračuna. Dragan Josić, kome je država mahala papirima, je izgubio mnogo, sad je na sudu i rekao mi da će dobiti, a sve zbog ove male, lepe rečice koja izvire ispod Miđora. Zove se Rekitska reka. Eto dve priče o Toplom Dolu. Pogledajte lepotu. Siđi do reke. Moram da se ispravim. Rekitska reka i Javorska reka čine zajedno Toplodolsku reku. Ovo ću ubaciti tamo da znate. Ugrešio sam. Evo je Rekitska reka.